naši, dobra, evo nas u 1313. emisiji Vreli guma. Ove godine obeležavamo 25 godina od prve emisije, isto toliko od prisustva Vreli guma u digitalu i 32 godine od osnivanja brenda Vrele gume, odnosno od izdavanja prvog štampanog izdanja. 23. oktobra 1993. godine u vreme inflacije i nestašica izašao je prvi broj magazina Vrele gume. Papir tanak, mastilo teško, ali strast ogromna. Nastali smo iz potrebe da sačuvamo duh jednog normalnog života. Da kroz automobile, motocikle, bicikle, brodove, avione, putovanje i mehaniku pričamo o slobodi, o kretanju, otvorimo prozor prema svetu koji je dalje postojao. I to ne na točkovima, jedrima, krilima i propeleru. Teško je bilo zamisliti da će za sledeće 3 decenije Vrele gume postati jedan od najprepoznatljivijih nacionalnih brendova u Srbiji, pa i u regionu. Radili smo i pod bombama i kada mostovi nisu postojali, ali mi nismo stajali. Radili smo i pod sankcijama, kada je sve bilo neizvesno, osim naše volje. Bili smo i ostali čuvari vatre nekog normalnog života, prezentovanog na jedan sasvim drugačiji način. U svakoj priči, u svakom testu, tražimo dokaz da svet i dalje ima smisla, da brzina, miris benzina i otvoren put mogu biti i otpor i inspiracija. Svaki broj Vrelih guma je bio i mali podvig. Iza svake objave stoji duh vere, da je magazin više od papira. Kroz ideju, strast, slova i fotografije stvorili smo jednu potpuno novu, specifičnu kulturu. Danas papir više nemamo, ali priča traje življe nego ikada. Sada smo na svim važnim mestima. Instagram, Facebook, YouTube, portal. Digital je postao naš novi asfalt, a brzina informacija naš novi pogonski motor. Samo na Instagramu preko 1 milion čitanja svakog meseca. Na YouTube kanalu 100.000 pregleda mesečno. Na portalu 1000 ljudi svakog dana, brojevi koje papir nikada nije mogao da dostigne. 32 godine kasnije i dalje nas pokreće ta ista iskra kao 1993. Radoznalost, sloboda i put pred nama. 32 godine, jedno je ime, Vrele gume. Čuvar vatre koja još uvek gori. Da, mnogi će reći uspeh, ja bih pre nazvao to dijagnozom. A šta da radimo dok odlučimo da li uspeh ili dijagnoza, da mi nastavimo današnju emisiju, a danas ću vam predstaviti, jedan od najvrelijih noviteta automobilske industrije, to je nova Toyota Corolla Cross. Iza toga sledi nautički prilog sa brodom koji cene pravi nautički poznavaoci. Stiže nam jedan prelep mulder, ne znamo da li je bolji za reke, kanale ili mora. A Miroslav u Oldtimer rubrici donosi, pa možemo slobodno reći, automobilsku klasiku Citroen Spaček furgon. Vrele gume počinju sad, uživajte. A sad kad smo tu već gde jesmo, na boravištu druge čete partizanskog, podunavskog odreda na Fruškoj gori, malo da evociramo samo uspomenu na Frušku goru, gde su se nekada čule ptičice, a sada samo šega. Mislim na onu motorku. Neđo i ovo rade pun gas. Što nas neće sprečiti, evo da ovako s polja upoznamo novu Toyota Corolla Cross i da, nekako spoznamo i osnovne razlike ovog ulepšavanja prve generacije Toyota Corolla Cross. Ono što je evidentno i što je najveća razlika, to je da je sada nova Toyota Corolla Cross poprimila onako malo, možemo reći, Lexus izgled. Više nema one velike prednje maske, sada je sve to malo spljošteno u nekom, dizajniranom saću. Deluje mnogo modernije, ali da budem iskren, mnogo manje upečatljivo i onako mnogo manje snažno nego što je to delovao prethodnik. Šta reći, sve se menja, pa su sada možda i muške grudi interesantnije od pravih mišića. Toyota Corolla Cross je i dalje po boku prilično dobro dizajnirana, lepo izgleda, a od nazad je, rekao bih, pretrpela samo minorne izmene. Ono što je bitno da Toyota po pitanju kvaliteta interijera nije odstupilo, ono što bi rekli, ni za jotu od svog uobičajenog stila i manira.
Za unutrašnjost možemo reći da je ova redizajnirana Toyota Corolla Cross zadržala sve ono što je najbitnije bilo kod ovog modela. Dakle, to je jednostavnost, odličan dizajn, izuzetno kvalitetne materijale i ono što bi rekli, završnu obradu koja je ovako na nivou baš jedne Toyote. Sad, u odnosu na prethodnu, šta je ovde još jako interesantno, to je činjenica da deluje luksuznije, deluje nekako teže, kao da je automobil masivniji. Prema onome što mogu da osetim, evidentno je da je mnogo bolje Toyota Corolla Cross sada izolovana, bar što se tiče podvozja i što se tiče same karoserije, pa i motornog prostora. Jasno je da su se potrudili da naprave mnogo deblje vetrobransko staklo, da ga dobro izoluju u ovom spoju između metala i stakla. Tu je sad ubačeno nekoliko slojeva filca i to je stvar koja, eto, je možda nijansa, ali jako mnogo znači u onom globalnom osjećaju kada vozite neki automobil. Što se tiče udobnosti prednjim sedištima, tu ja moram da ponovim onu moju običajnu mantru, a to je da se Toyota jako trudi da napravi dobre, kvalitetne, tehnološki savršene automobile, ali nikako da se potrudi da napravi veća i komfornija sedišta. To prosto ne mogu da razumem. Sad je to već na ivici onako i dobrog ukusa, ili jednostavno ovo sedište, bez obzira sad na moju kilažu i na ono kakav sam, je dobro za kraće relacije, međutim već sa dužim relacijama od 100-200 km počinjem da osjećam da me sa svih strana stižu nekako neki žmarci. Koliko god se trudili da naprave tehnološki odličan automobil i da ga usavrše, ova sedišta su nešto na čemu se najmanje radi i to je jedna od mojih najvećih zamerki generalno svim Toyotama osim Land Cruisera. Ono što je dobro, Toyota Corolla Cross je zadržala mnogo prostora na zadnjoj klupi, a znamo da je taksisti obožavaju upravo zbog toga, kao i zbog ogromne zapremine prtljažnika koji je negde preko 470 litara i koji sve skupa Toyota Corolla Cross nudi kao jedan i porodični, ali i poslovni automobil koji može i da zaradi i da donese novac. Kod nas na tržištu dolaze 3 verzije, uslovno rečeno, motoriziranosti Toyota Corolla Cross. Prva je sa 1,8 standardnim benzinskim agregatom, druga je hibridna, takođe sa 1,8 litarskim agregatom, a ona najsnažnija je dvolitarski hibrid, kakvog danas vozimo, takođe može bude s pogonom na 2 točka, s pogonom na sva 4 točka. Danas imamo priliku da probamo dvolitarski hibrid sa pogonom na prednje točkove. Bitno je reći da sistemski uz ove 2 litre radne zapremine i elektromotor Toyota Corolla Cross raspolaže sa nekih 180 konjskih snaga, od kojih je nekih 110 konjskih snaga samo na električnom motoru, uz mogu reći vrlo skroman obrtni moment od 180 Nm, koji je nizak za ovako težak automobil koji meri oko 1500 kg, ali sreća je što se obrtni moment kod ovog elektromotora, koji je sastavni deo pogona, razvija naglo, tako da u samoj eksploataciji prilikom polaska sa mesta i preticanja pri ne tako velikim brzinama imamo izuzetno dobru startnost. Zašto kažem ono kod ne tako velikih brzina? Zato što jednostavno sve ovo je upareno sa CVT automatskim menjačem koji je nekako sad već prevaziđen. Ta generacija tog menjača više ne možemo je nazvati ni modernom, ni adekvatnom dobu u kojem se nalazimo i neki način on limitira ceo ovaj sistem kada su u pitanju veće brzine i veći obrtaji, jer jednostavno Toyota Corolla Cross, ako se vozimo 120 do 130 km na sat, uprkos dvolitarskom motoru, uprkos 110 konjskih snaga u elektromotoru, nema dovoljno nekako energije da iznese sve to, da ubrza bez nekog velikog napora koji se naravno oslikava i u zvučnoj kulisi koja apsolutno probija prihvatljivu zonu komfora. U principu u ovom delu, da kažem, vožnje na otvorenom putu pri malo većim brzinama izgubili smo dosta poena kod Toyota Corolla Cross, ali dobijamo na nečem sledećem. Ako se sećate, kod prethodne generacije sam naveo da je najveći problem tog automobila udobnost, da je nekako nemački tvrda, da osjećamo svaku rupicu, da čujemo svako dešavanje na asfaltu. Sad imamo sasvim jednu drugačiju situaciju. Nova Toyota Corolla Cross je mnogo udobnija. Mogu kažem da je ovo jedan od najudobnijih automobila u klasi, sa tim što je izuzetno dobro izbalansiran, sa tim što izuzetno dobro drži krivinu, sa tim što je zaista stabilan i što je pravo uživanje voziti ga na ovako krivodavom putu kakvim smo se mi sada kretali po Fruškoj gori. U tim uslovima vožnje je od 80-90 km na sat, zahvaljujući upravo tom elektromotoru imamo i dovoljno startne energije, automobil je onako dinamičan i sve u svemu jedna sprava u kojoj se zaista uživa
prilikom vožnje. Još samo malo da se vratim na interijer, moram da pohvalim ovaj displej infotainmenta koji je odlično postavljen, koji je sada jako dobre rezolucije i koji nam prikazuje sve ono što nam je najvažnije od automobila, pa i samu potrošnju. Iako kažu da troši 4,3 i 4,5 litara na 100 pređenih kilometara, ako se normalno vozi kako mi danas vozimo, ta potrošnja ne može biti ispod 6 litara u proseku. Mi smo trošili 6,2 litre, što sada možemo da kažemo da je jedan sasvim prosek klase. Iako je Toyota nekad bila jako avangardna, baš što se hibrida tiče, koji su malo trošili goriva, sada smo u situaciji kažemo da je ovaj hibridni sistem sada već nekako na izmaku svog veka trajanja i da on zapravo ne nudi ništa više nego što nudi konkurencija, pa čak mogu slovno da kažem, baš što se tiče menjača i one usklađenosti, da je Renault hibridni sistem sada korak ispred Toyote. A najveća primetba ovog hibridnog sistema je ne samo njegova nešto viša potrošnja u odnosu na konkurenciju, već činjenica da Toyota Corolla Cross s ovim hibridnim sistemom po gradu ne može da ima autonomnu električnu vožnju koja je duža od par stotina metara, a već danas smo pomalo navikli da se krećemo i kilometrima kod standardnih hibrida samo na električnu energiju. I da mi sada očekujemo da Toyota oštro i argumentovano odgovori na to. Inače, brojke što se performansi tiče ovog dvolitarskog hibridnog modela su da do 100 ubrzava za 7,7 sekundi, da je maksimalna brzina 180 km na sat i da ima relativno mali rezervoar od 43 litre zapremine, što nam takođe ograničava onu autonomiju koju sada volimo da merimo kod tih hibridnih automobila, pa da bar može da pređe 1000 km. Nažalost, Toyota Corolla Cross, bar što se tiče ove potrošnje rezervoara, ne može preći više od 600 do 700 km sa jednim punjenjem, što bi rekli. Sve u svemu, solidan automobil. Toyota Corolla Cross je zadržao ono što je najvažnije, a to je sinonim kvaliteta Toyote, sinonim da ne razmišljamo. Kad jednom sednemo u Toyotu, znamo da vozimo Toyotu, znamo da ćemo je lako i prodati, znamo da je to automobil koji se neće kvariti i znamo da je to automobil koji nije jeftin. Sad, kad govorimo o ceni, bitno je reći da je kod ove bazne verzije, kod standardnog 1,8 litarskog agregata koji nije hibridni, cena 33.490 eura, dakle time se Toyota već potrudila da napravi dobru konkurenciju hibridnim modelima u ovoj klasi, koji su neznatno jeftiniji, ali sad kad već moramo da kažemo, ako biramo između bilo kog Kineza i Toyote, jasan je izbor, dok je kod hibridnog modela koji mi sada vozimo cena uveliko preko 42.000 eura. Za te pare već možemo mnogo toga da biramo na tržištu i ostaje samo da razmislimo da li želimo da vozimo poznati brend koji nudi proverenu tehnologiju ili želimo za nešto malo manje para da idemo u takozvani kineski rizik. Pa, razmislite, novčanik je u vašem džepu, u svakom slučaju Toyota Corolla Cross je automobil koji mogu da preporučim onima koji žele da imaju automobil za dugi niz godina, koji žele da imaju automobil koji će ih apsolutno služiti bez ikakvih problema i za one koji ne pate previše od pomodnih trendova. A što se tiče mojih primetbi na menjač i na već odavno viđen hibridni sistem, neću reći prevaziđen, ostaje samo kažemo Toyota, čekamo da imperija uzvrati udarac. U svetu prepunom bučnih želja, tišina postaje luksuz. A tišina ima svoje more i svoj brod. Mulder Favorite 1700 nije samo jahta. To je povratak eleganciji u vremenu koje je brzinu zamenilo mirom. Dugačka gotovo 18 metara sa aluminijumskim trupom i linijama koje prate logiku vetra, Mulder 1700 Favorite spaja klasičnu lepotu minulih decenija sa savremenim komforom i tehnologijom. Enterijer je konstruisan kao prostor koji diše. Veliki prozori otvaraju pogled na horizont. Svetlost slobodno klizi kroz salon. Drveni tonovi i čelik u detaljima stvaraju osjećaj kuće. One koja se pomera, ali nikada ne gubi mir. 3 kabine, 2 kupatila, prostrani salon i krov koji se otvara ka nebu. Svaka linija broda, svaki šav
nosi potpis zanatlija iz brodogradilišta Mulder, porodične kuće koja već generacijama ručno stvara brodove za ljude koji razumeju tišinu mora. Kad isplovite, Favorit 1700 ne pravi buku. Klizi uz obalu ili prelazi mora podjednako sigurno i graciozno. Ne više od 22 čvora brzine, ali pravi užitak nije u brzini, već u trenutku kada vreme stane. Mulder Favorit 1700, brod za one koji ne traže pažnju. Pa je tu i njegova sreća. Raskalašni dobitnici stotina miliona evra na železničkom ruletu koji pucaju druge, svoj mir neće naći u Mulderu, jer ga ne shvataju. Proteklog vikenda je, može se reći, i zvanično završena ovogodišnja letnja kamperska sezona i tu u Rumi, sada već 5. izložbom kampera. Sajam kampera, mi smo obeležili deceniju postojanja i avanture na točkovima. Naši posetioci imali su priliku da danas vide veliki broj kampera, preko 20. Mi se trenutno nalazimo u Kartagu, a osim Kartaga tu su i Adrijini modeli novih vozila, kao i Sunlight, Sunliving, Detlefs, Joti Line. Ove zime vas pozivam da nam se pridružite od 15. do 22. decembra. Idemo na skijanje kamperom i to u Tirolu, Austriju. Između 20 kampera otkrivamo i novu ponudu za sve oni koji žele da u rekordnom vremenu, po prihvatljivoj ceni i bez mnogo građevinske administracije dođu do svog krova nad glavom ili vikendice. Novitet na ovom sajmu jeste otvaranje Logera showrooma gdje smo predstavili novu seriju Lucija. Ovo su modularni prenosivi objekti koji se postavljaju na tačke oslonca na terenu i možete ih prenositi sa lokacije na lokaciju po potrebi. Za ove objekte je pojednostavljena administracija i vrlo brzo su dostupni za vaše parcele, čak do 90 dana možete imati objekat ključ u ruke na vašem placu. I na kraju, šta reći, kamperska sezona je gotova. Živela nova, koja dolazi već za nekoliko sedmica. Svim kamperistima u toj novoj sezoni želimo što više slobode i inicijative u otkrivanju nepoznatog, uz što manje boravka iza žice, uveliko pretrpanih kampova na atraktivnim destinacijama. Izađite iz klišeja, krenite u avanturu, jer kamper je idealan saputnik za to. Protekle sedmice između dve naše emisije zabeležili smo još jedan pažnje vredan jubilej. 20 godina uspešnog rada kompanije OTP Leasing, koja je izrasla u lidera leasing tržišta Srbije. Danas je poseban dan za nas, obeležavamo 20 godina uspešnog poslovanja. Prošla godina je bila važna i za leasing tržište i za nas. Dostigli smo 145 miliona evra novih plasmana i vratili se na poziciju broj 1. Ove godine nastavljamo i dalje smo ubedljivo prvi. I u saradnji sa našim partnerima i klijentima gledamo u budućnosti, nadamo se novom rastu i uspesima. Na svečanoj proslavi 20-godišnjice kompanije OTP Leasing pod sloganom Zajedno do solidarnog društva uručena i donacija školi za oštećene sluhom i naglove Stefan Dečanski, koja će biti dragocena pomoć za funkcionisanje ove ustanove. Dame i gospodo, nikada u istoriji nije bilo, niti će ponovo ikada biti, tako jednostavno i tako bazično dostavno vozilo kao što je bio Citroen 2 CV Furgonet. Prva inkarnacija ovoga službenog spačeka pojavila se već 1951. godine sa oznakom AU, pri čemu slovo U označava pojam utility ili ti radno vozilo. Davorov primjerak je AK400 iz 1974. godine. Davore, priznaj šta je ispod haube. Da, ispod je motor od 600 kubika i 29 konja sa čitavih 42 Nm. To je dvocilindrični, vazdušno hlađeni motor
Koja je maksimalna brzina, ali ona teorijska? Pa deklarisana maksimalna brzina mu je 110 km na čas. Šta je sa ubrzanjem? A pa ubrzanje, ja nisam siguran, ali mislim da mu treba čitavih 30 sekundi da postigne 100 na sat. Niko zvanično nije merio ubrzanje i na neki način nemoguće je to ubrzanje precizno izmeriti. Zašto? Pa zato što koliko god on sporo ide, uvek može da ide i sporije. Serija furgoneta AK krenula je ranih 70-ih godina i nosila je oznake AK 250, 350 i 400. Šta nam ta brojka govori? Brojka govori o samom obliku karoserije. Znači, postojala je taj AK 250, to je bila najmanja karoserija, najkraća i najniža. Ovaj moj nosi oznaku 400, jer on sa svojih nepunih 700 kila težine može da ponese 400 kila tereta, što zaista zvuči nevjerovatno u današnjim uslovima. Kod Citroena 2CV furgoneta važi jedno pravilo da je restauracija istovremeno i jednostavna i komplikovana, zavisi na šta naletite. Da krenemo od motoristike. Motor je u principu jednostavan za rad, jer nema puno delova, nema puno ni elektronike. Kako da vam kažem, ima ovde 2-3 lampice, ima farovi, ima zadnja svetlosna grupa i to je cela elektronika. Ali spaček nema nešto što ima praktično svaki drugi automobil. Pa konstrukcija motora je takva da on nema puno dihtunga, praktično dihtuje metal na metal. I šta je onda tu komplikovano na motoru? Na motoru je možda najkomplikovanije za ljude da našteluje paljenje, pošto mnogi ne znaju gde se platine nalaze, a one su smeštene, odnosno sakrivene iza ventilatora, pa je pristup otežan, a takođe i štelovanje. I ono što je genijalno u samoj konstrukciji tovarnog dela, to je noćna mora kasnije u restauraciji, pa da to pojasnimo. Njihovo genijalno rešenje je bilo kako ojačati taj jako tanak klim i smislili su da ga naprave rebrastog, valovitog, takozvano, i to zadaje velike muke limarima, koji nas inače psuju i kad pristanu da nam rade auto, jer teško ga je naći, a još teže uklopiti. Svaka restauracija nosi u sebi prepravke. Koje su bile tvoje? Ubačeni su prednje disk kočnice i radi veće bezbednosti rikverc svetlo i svetlo za maglu. Promenjen je i prednji branik, stavljen je sa modela Safari i preokrenuo sam zadnje sedište koje je fabrički bilo klupa, a ja sam ubacio 2 originalna spačekova sedišta. Šta znamo o radnoj istoriji ovoga konkretnog primerka? Ono što ja znam je da su oni korišćeni u pošti u Novom Sadu, a konkretno za ovaj primerak znam da je imao natpis servis za veš mašine, kad sam ga ja kupio. I verujte mi, još uvek može da stane jedna veš mašina, tako da ako vam ne treba vaša veš mašina, doći ćemo po nju. S obzirom na to da si sam radio restauraciju i da si koristio najkvalitetnije originalne delove iz uvoza, koliko je ovaj automobil pouzdan? Automobil je prilično pouzdan, mi sa njim dosta putujemo, obilazimo te svetske susrete. Najdalje što smo bili to je Škotska, a idemo ovde po regionu, zadnji put smo bili u Sloveniji, bili smo u Hrvatskoj, bili smo na svetskom susretu u Španiji, u Poljskoj, u Češkoj, tako da... Bez greške. Bez greške. Zaista bez jednog kvara. I pre nego što parkiramo AK 400, da vam kažem nešto,
Posjedovanje automobila iz grupacije Spaček nije samo imate auto, to je automatsko učlanjenje u klub nekih jako zanimljivih ljudi, je li tako? Pa jeste, svi su opušteni, duželjubivi, gostoljubivi i na susretima inače. I ti susreti su svake 2 godine. 2027. se održava skup u Holandiji, a 2029. će biti u regionu ponovo u Makedoniji. Drugim rečima, ukoliko želite da proverite da li je tačno ovo što smo rekli, nabavite Spačeka, restaurirajte ga do 2029. i proverite u Makedoniji. To je bilo sve za danas. Vidimo se za 7 dana. Vozite pažljivo, mislite na sebe i na druge u saobraćaju. Živjeli.